Zdravo ljudi, Kitić iz budućnosti ovde. Ovaj peti deo su spojeni segmenti koji su bili u toku podcasta. Pričamo o stvarima u budućnosti, o stvarima koje tek dolaze, o emisijama i filmovima koji dolaze, tako da je ovo skupina toga svega. Uživajte. Sljedećeg tora nemam apsolutno nikakve očekivanja, pogotovo posle trailera. Tako da verujem da može samo da me iznenadi pozitivno, pogotovo što je režiser taj koji jeste, pogotovo što je... Tajka je za sad ono dobre stvari, tako da... Tajka je vaskrsao Tora u Ragnaroku, tako da mislim da, ove, da, on stvarno ima potencijal i kredibilitet da napravi dobar film, sad vidjet ćemo. Mislim da će Tor da bude zabavan, vidjet ćemo, mnogo ga hajpuju, pogotovo Tajka koji je, wow, ne mogu da verujem da pravimo ovaj film, stvari, to je rekao za... To je rekao, da, za Tora. Wow, ne mogu da verujem da pravim ovaj film. I isto je rekao, Gor je najbolji Marvel villain koji ikad postoji. I mnogo hajpuje svoj film. I to me nervira zato što podiže hajp. I ako bude sradio film, bit će... To mu posao. Ne, ovo je baš, ovo je out of the line za tako. He's very excited, da. Meni se samo sviđa to što znam šta će desiti s toga, mislim, znam da ga sad de facto u filmu, osim ako se zaista ne desi neko veliki plot twist u toku samog filma, da ga oni ovime sklanjaju i to je meni jasno, on je već jako dugo tu i glumac je tu i verovatno već hoće da dobro, kreći. On je rekao da bi glumio, ja mislim da on rekao da hoće Chris da glumi. Chris je rekao da nema problema da glumi beskonačno. Dobro, okej, ali u svakom slučaju mi deluje da je ovo s njegovo nekako malo više sklanjanje i da će Jane Foster postati sad neko ko će tu biti Mighty Thor i šta već. Meni se to ne sviđa, meni se apsolutno ne sviđa ta ideja. I rekao po treneru mi baš deluje da će... Mislim da će biti dva Tora. Može i to mi je glupo, znači meni se sviđa što će recimo on sa, ja bih volao, deluje mi po Trevoru da on sa Guardiansama neće imati puno screen time. Da, kao će pobeg na njih. Da, i to mi je isto. Ali taj run sa Jane Foster koji je Thor je bio veoma dobar u komiks. Mislim, priča je, generalno mislim da neće da urade priču sa rakom, prilično sam siguran da neće da idu toliko u tu dimenziju, jer ideja u stripu je Jane Foster kada im prolazi kroz hemoterapiju, ima rak koji je maligni i onda kada dobije moć Tora, organizam joj se izleči dok je u Toru, ali kad izgubi, to jest kad nije Tor, onda joj brže progredira bolest i onda je bukvalno to što je Thor je jedina stvar koja država živom tehnički u komiksu i onda se stvari dešavaju, ali ne znam da li će da radi taj aspekt možda, što bi bilo interesantno. Ne, verovatno ne, jer tu adult i... A, da. I onda ih veže za to da će morati da je ukinu u nekom momentu kao Thora, a ovako im otvara mesto da radi što hoće, tako da... Mislim da Hemsworth neće da napusti MCU posle ovog. Mislim da će da bude, jer realno glavno nemaš više Avengere da bi radili. Što kaže Steven, a guy with a hog eye or several bug themed heroes. I toliko, mislim... Da. Nema baš nešto. Definitivno grade Young Avengers, jer će Amerika da bude mađijaš Young Avengersa sigurno. Tako da sad uz Ameriku, uz tehnički Billy-a i Bobby-a koji su vandeni klinci, uz onog u lika što je unuk od jednog od Super Soldiera u Captain America, to jest Falcon and the Winter Soldier. Mali iz Iron Man trojke koji se pojavlja na kraju ovog kako se da, Infinity War, odnosno Endgame-a koji dođe na sahranu, ja mislim da on možda može da uđe u Young Avengers. Ja mislim da će da Iron Mana će da bude, Riri Williams će da bude Iron Man zamena. Ona treba da u Armor Wars dobije svog lika. Tako da, Riri Williams... I Kamala Khan na kraju, da. I Kamala Khan bi trebalo, kao mi smo... Kamala Khan, Riri... Ono, nima seriju. Njih još nismo dobili. Onda... Šta? Pa i ona će skoro sigurno biti u novim Avengersima.
Da, može da se desi eventualno da će da ubace Kid Loki, onog koji je bio u Loki, ali to je pitanje. Možda nešto sa multiverzumom. Alligator tako. Ima još neko je u... Kate Bishop, da. Kate Bishop i ova Jelena Belova će da budu, oni će da budu njihove verzije, oni su već dobili svoje monokrome. Tako da Black Widow i Hawkeye će da budu. Kate Bishop! Moje resursed, Kate Bishop! Njih dve, ja bi njih dve, njima dao solo movie, buddy cop movie, želim da vidim to na big screen. Dao Falcon and Winter Soldier, bukvalno treba njihova takva da bude. Apsolutno, znači njih dve su interakcije isključivo između, Lawrence Pugh i Hayley, kako se piše? Steinfeld. Da, Hayley Steinfeld, da, ovo je... Mwah. Chef's kiss, chef's kiss, znači, htjela bi cijelo film sa njih dve da interakuje. What are you doing, Kate Bishop? tako da, definitivno. Da, da. Sad je jedna stvar čudna. Znači, jel se sad brzo pre i ti... Šta je... Nemoj da, razmišljaš, o DCU, jer je bukvalno ništa nije... Znam, ali kad bi kastovali sad Harley Quinn, let's say it, jel bi bila Margot Robbie, jel bi, i da li je to ista Harley Quinn, kontrolno nije? Ne. Niko ne zna trenutno, čak ni DC executive. Da, mislim da je ideja da je Pattinsonov Batman uskroz 7. univerzumu, 13. univerzumu. Earth 838. Da, Birds, onda onaj Jared Leto Joker je u istom univerzumu kao i Justice League, u istom Ben Affleck, kao Ben Affleckov Batman, i ovaj Flash kao... film koji sad izlazi. Vrlo. Da, ovaj Flash film koji sad izlazi. E, ja ne znam što će biti zbog ovog Ezra Miller. Da, zato što je Ezra Miller u zatvoru. Tako da... Šta, zatvorili su ga što je bio random ljude... da, mislim, prilično sigurno da je bio u nekom momentu zato, čekaj. Jeste, bila priča šta će biti s filmom. Da, i pitanje je da li se da... Što je završio, ja mislim, i da je snimljen, samo se sad postupio. Ezra Miller, I'm gonna kill all my fans. Yeah, baš je... Da, tako da ne znam šta se dešava, tu je haos, tako da Ezra Miller, nemam pojma šta se dešava. Ovo... Joker, ima, da... Joker film je stand-alone film koji apsolutno nema da. Da, Joker je stand-alone. Tako da... To je još jedan Joker. Da, baš to. Njega smo skoro zaboravili ove pričate da pomenemo. Ovaj, ja, tako da... Pa ne, pa dobro rekli smo. Čo za Jokera smo rekli. Pa da, pomenjali smo, ne znam, Jared Leto i pomenjali smo... Pomenjali smo najboljeg Jokera, nismo pomenuli sad ove druge. Da, da. To, ove bedne kopije. tako da, ne znam, vidit ćemo, pravo vam kažem, mislim mi je bolje da prosto ne izbace taj film za Flashu, ne znam. Pa već ću nemam neku pretranu želju da ga gledam. Mislim, ali ja mislim da je... Ja jako volim Flasha kao lik. Taj univerzum mislim da je gotov, jel gotov. Ja mislim da treba da zatrpaju taj univerzum i da krenu od početka. Prosto ja mislim da žao kad smo već kod toga. Ko je gledao Snyder Cut i one onu poslednju scenu sa Mercer mislim da samo mogu misliti da završimo. Treba da zatrpaju. Da, ajde, završimo. Apsolutno se slažem da je čitav taj DCEU koji su oni krenuli sa Man of Steel je toliko se iskomplikovao i toliko su glupih odluka napravili u čitavoj toj u čitavom tom timelineu da apsolutno treba se završi. Ono što mi je samo žao je što su sad kad izašao Snyder Cut i kad su prikazali čitav post-credit sa Martian Manhunterom i onaj Nightmare u kom se pojavljaju posle i Joker, i taj šta bi bilo kad bi bilo da su to zaista istirali do kraja, jako mi je žao, jer mislim da bi to zapravo možda moglo da bude odlična story. A mislim da ga sad nećemo dobiti sigurno. I pitanje je da li će se neko usuditi da ide na tu stranu opet, a mislim da je Snyder to možda mogao da uradi. Ali da će da se završi, verovatno hoće, jer mislim da tu već i u sugovore, ja mislim da su sad u problemu, jer ti svi ti glumci i glumice su, ne znam kakva je priča, u svakom slučaju
previše je toga tu već urađeno kako ne treba da bi se sad to opet nešto krpilo i buđilo. Ne prave oni dilovi kao Marvel da zarobe glumca, nego jednostavno imaš toliko filmova i kad to završiš gotovo. Pa tako i Marvel pravi. Pa da, ali oni nekako te opet uglavnom gledaju da te produže, gledaju da te daju ti određen broj filmova i... Pa dobro. Pa da, ali realno, oni Marvel, nekako Marvel opet, ima bolji track record generalno sa filmovima. Gledaju da te produže, gledaju da te daju ti određen broj filmova i... Tu urnisali i Superman su urnisali i Justice League, bukvalno Snyder kada nije izašao, to bi bilo zauvek urnisano i sve, baš su, taj ceo univerzum mogu samo zaborave, realno. Ono što je bilo dobro, bilo je dobro. Dobili smo, tipa mogu da nastave u serijama kao što su Peacekeeper, Peacemaker i tako te stvari, ali mislim da je taj univerzum dovoljno završio sa svojim. Da, jer apsolutno što se tiče Batmana mislim da mogu da nastave sa Pattinsonom i mislim da će nastave generalno Batman je super kad je standalone jer onda ne mora da razmišlja da u svetu postoji Superman koji svezan bukvalno da, bukvalno ako zaboraviš da postoje vanzemaljci i tako se stvari ideje više priča, ono uzemljena priča, to jest priča o mnogo toga. Jednom gradu i ludnici koji se dešava u toj gradu, u tom gradu, onda da apsolutno, bukvalno ako kad ti imaš super da, Batman je sam u sebi mnogo više grounded i, nego sve ostalo, Batman kad uđe u Justice League potpuno gubi smisao njegov, to isto kao kad iz Marvela pređeš od Defendersa na Doctor Strange ili na Galactusa, mislim šta, koja je poenta više, koja je poenta da ti daš Luke Cage-a ako Galactus postoji, ako postoji, ako Eternals, Genovski, bogovi izlaze, mislim, mnogo gubi univerzum kad ode mnogo daleko, više da nema poenta da gledaš street level, ulične bitke i ulične... Jer... Pa nije, ja iskreno volim, brate, više te grounde da gledam. Čak i ko znam da živo u velikom univerzumu, malo ignorišeš to da... Znaš, kao, neko mora da se brine i o malim negativcima. Pa kao, zašto bi sad Torac imao brate, da ubije nekog tamo kriminalca kad možeš pošalješ Hall Guy-a, razumiješ? Da. Ma da, apsolutno, ali imaju svoj place, mislim, nije toliko, ne utiče toliko na univerzum, ali ako je priča dobra, ne zanima me da li je to neki grounded hero ili sprate Doctor Strange. Pa da, i to je sad laša Marvel problem, kao što smo imali Doctor Strange, dešava se ovakav multiverzalni fuck up i samo Doctor Strange i Wanda i ko još, Amerika Chavez i još par njih se bavi time, ostavi su svi on hold, on vacation. Da, pa ne, mislim, u filmu se kaže, bukvalno, Avengers bukvalno ne postoje, efektivno ne postoje više, tako da... Postoje Spider-Man, postoje Evti Shang-Chi, postoje heroji, evo ti ima i koliko hoćeš, znaš, samo da, što da, se... Da, ima ih, ali efektivno Avengers kao inicijativa više ne postoji, zato što od kad je umro Tony... Ma naravno, ne kažem da treba se skupe Avengersi, ali neverovatno mi je to i da, mislim, to, ja ne znam kako će to i da reši, mislim, to ne postoji rešenje za to, jer nemaš toliko glumaca u svakom filmu da uključuješ, niti bi bilo zanimljivo da se uvijek svi bore protiv svakog vilana, ali to da evo ti, i Thor i Guardians i to, ovo opet kažem, ovo nije samo Earth level threat, ovo je sad multiverse level threat, znači da se cijela galaksija dolazi u problem, da se svi ostavi koji su tu, i Captain Marvel, i Guardians, i Thor, da ih boli uvoz ovako nešto, to je ono, ako se isključiš i razmišljaš da oni ne postoje, onda je okej. Okay. Ali prosto ne mogu da razmišljam jer smo prethodnih koliko filmova i ovo setup, ovaj čitav veliki univerzum u kome postoji toliki heroji koji su se bili protiv Thanosa kad je bila threat to the galaxy, a sad odjednom ih nema, razumeš? I onda, to je, teško je to recimo meni lično da ignorišem kad gledam film kao što je, ne znam, Multiverse of Madness. Ali uopšte nije teško da zamislim da ne postoji Batman koji je sam u svom svetu, jer u ovakvom filmu uopšte mi ne treba bilo ko drugi, niti razmišljam da postoji Superman ili da će ikada biti Supermana, bolje da ga ne bude što se mene tiče, ali znaš, mnogo mi je to u DC-u lakše da isključim nego u Marvelu. Pa zato što je Marvel nekog, zato što je sa Avengersima Marvel povezao i
božanstva i street level, i onda smo krenuli, mislim, od toga smo išli. Išli smo lagano i onda smo, i onda se sad se dešava baš veliki rast gde mnogo idu, gde jedan je skroz galaksija, drugo je zemlja, i onda imaš između neke stvari koje se mešaju i onda nisi siguran gde je. Jer tipa Hawkeye je više nepotreban za galaktički deo, jer šta će Hawkeye da radi u galaktičkom delu, šta će Black Widow da radi u galaktičkom delu, samim tim što su bili uopšte u ono, jer oni su likovi za zemlju, oni rešavaju stvari na zemlji, čak, ali sad se u Marvelu i stvari na zemlji se dešavaju, ono, kao grand plan, ono, masivno. Znaš da će Black Widow da radi na galaktičkom planu? Nemoj da spoileriš. Znam šta ću da kažeš. Tako da, ono. Sad je, mislim, i Captain America postao obsolet u ovom stanju. Da, isto. I Bucky isto, mislim. So, da. I Bucky. I Winter Soldier. Samo Winter se stavamo novi s ekstranim emocijima, znači Hulk, Thor, Captain Marvel i Doctor Strange. Ant-Man. Ant-Man tehnički, zato što zbog kvantum stvari. Da. To. Ali on je on je uvek bio, ono, mislim, tehnički Hank Pym je uvek bio, se mešao u stvari. Da. Tako da... I tek kad uključe X-mena, što će u nekoj skoroj budućnosti vjerojatno uraditi, to će tek da bude. Ja to tek čekam da vidim kako će to da sve reše, jer kad ti uvedeš njih, onda se mnoge stvari menjaju. Znači, sam Magneto će da napravi problem svim mnogo, velike većini superheroja koji ovaj, bilo kakav metal imaju. Doduše, dobro, sklonili su Tonya Starka na vreme, ali... da. S njim onda tek ti ovaj, heroji više nemaju smisla. Magneto beše može da pomeri i Mjolnir. Valjda... Da, valjda može. Sigurno, mislim da su do komiks bilo da je mogu da se bori protiv Thor. Nemam bojem, ne sećam se više. Ali, generalno, stvari koje dolaze, mislim, bit će interesantno, Thor, vidjet ćemo kako će da, sledeći za Marvel jeste, izlazi Miss Marvel serija, koja je više plasirana za klince, tako da mislim da će to da bude malo više teenage drama, samoćima, više nego bilo što da... Disney Channel Days. da, good old Disney Channel Days, da, bukvalno. Tako da, to možda bude okej, okay, ono, mislim, ono, to mislim da će bude nešto spektakularno, i ono, definitivno je, kad pređeš od Moon Knighta na Miss Marvel, baš je veliko, ono, veliko. Da, ovo, a što se tiče filmova, Thor je za mesec dana, i to imamo samo teaser, nemamo ni trailer još od Tora. Ja sam bio ubeđen da ćemo dobijemo trailer na jednom od post-credit scena, ali to se ne dešava. Ovo, to nije spoiler, realno. Ovo, tako da, ovo, smo, Tor je za mesec dana, i posle toga je, posle toga ide da je sledeće. Treba da izađe Guardians of the Galaxy Holiday Special na kraju ovog meseca, no, god, to je na kraju godine. Isto tako treba da She-Hulk izađe. Mm-hmm. I to tako, može da bude dobra serija. Mislim, nekako, imam nekako. A da, i izlazi Black Panther 2. Da. Wakanda forever, da. Da. Šta će da rade s tim? Ne, valjda ne rekastuju ovog T'Challu, nego će samo da bude ovo Wakandi. Tako? Okay, da, ne, imamo i potencijalne Black Panthere druge, nije to problem. Pa to konkretno neće da rekastuju, to sam. Yeah. Neki multiverse verovatno možda doći. Bilo bi dobro da izvuku Killmonger kao... Da, to je iz What If-a zapravo bilo baš dobro epizod. Da, ali mislim da neće da to radi zato što je onda previše konfuzno za ljude koji ne prate sve filmove. E, zanima me za ljude koji ne prate sve. Pa, to je glavno. Ima koliko filmova sad ima? Preko 25, ne? Nema još. Ima, bilo je 25 za Infinity War. 21 je bio Endgame. Aha, ima 25, imaš Eternals, imaš...
Da. Ovo... Black Widow. Znači, ja ne znam kako može Marvel filmovi da se prave sa idejom da nisi gledao prethodne filmove, ono je bukvalno, mislim, svi Marvel filmovi ja ih gledam kao jednu seriju, ne gledam ih kao filmove, jer... Ti spolj, stvarno mislim da ne možeš, mislim da jedino da puno napuste naprave, ne možeš da ne ignoriš sve što se desilo i sigurno će na neki način da utiču prethodni filmovi na sve što dalje bude izlazilo. U svakom filmu... Tako da, s te strane, mislim da jesu. U svakom filmu da su ignorisali to da... postoji drugi heroji koji mogu da rešava ovaj problem i slično, gube snagu, gube tipa i u Strange-u sad osjećamo to, gde oni što manje koriste tipa bitne faktore u univerzumu, to se više oseti u filmovima kao ono, ali čekaj, zašto ovaj nije rešio taj problem i tako to. I konstantno se pojavljaju ta pitanja, ako oni što više prilagođavaju generalnoj publici koja nije gledala filmove, mislim, ja razumem da oni gube sales i sve to, ali u isto vreme će da gube i fanove koji gledaju to, a njih ima, ja mislim, više s obzirom da, kao, postoje geekovi kako hoćeš. I danas je to, jel te, mainstream i onda nije to problem. Tako da, I don't know. Mislim da ne treba da se gleda na to da li ti nisi gledao prethodno, jer... Ne. Možda da postoji za svaki film guide šta treba obavezno da gledaš. Da, pa bukvalno će to da... Casual audience, znaš, sad neko ko hoće da gleda film zasebno, hoće da bude, ma daj bre, pa nisam došao gledam seriju ovde, hoće da gledam film. Tako da... Ja, ali oni baš rade sa serijama, pokušavaju da, na primjer, primjer radi, ti si u Endgame-u smo videli Bakija kako dobija shield, sada Sema kako dobije shield, sledeći put ćeš da viš Sema kao Captain America. Ti ne mora da si gledao Falcon and Winter Soldier da znaš šta se desilo sa Semom. Ti ćeš da kažeš, aha, pa da, on je dobio zbog, on je dobio na kraju, on je Captain America. Isto tako što se vam, što Joel rekao, mislim, ono, po sistemu nisi mora da gledaš, mogu se povežeš, aha, on, nešto se desilo na kraju Infinity, na kraju Endgame-a, sad je ovako, znaš. Ja mislim da recimo Loki serija je stravično bitna za multiverzum, možda ti ne moraš da je gledaš, ali mislim... Ali isto tako, Lokija si prošli put video, ti si video Lokija u Endgame-u da ovo kako prolazi kroz portal, sledeći put će da ga vidiš ono kao će da se pojavi i on će da biš, aha, to je ono što je bio, znaš, bukvalno između prave da serije su filleri samo, tehnički, da dobiješ lore, ali tehnički ne mora da gledaš. Pa, tehnički ne moraš, mislim, to mislim, dosta će površan da bude onda taj plot koji ti dobiješ iz filmova, mislim, to je, ne mislim da, što je opet problem, film, opet ni, onda je film ništa nije celina za sebe, nego zavisi od svega prethodnog i onda se tu pravi taj više cycle, mada to nešto što je danas u industriji poprilično zastupljeno, imaš stalno neke nastavke i to više ništa nisu filmovi koji su priče za sebe, koji možda ispričaš u 2-3 sata. I baš mislim da im je to je jedna od mojih možda zamerki na čitavu tu sad industriju, to što ne više ne umeju da ispričaju priču koja možda se stavi u 2-3 sata, nego moraš da imaš setup jedan film, da im daš origin story, da im onda daš drugi film da se komplikuje situacija, da im onda u trećem filmu daš neki onaj, neki klimaks koji zapravo, koji ranije mogao da se u ranijim filmovima postojao, ti možeš jednu priču za 2-2.5 sata maksimalno da zaokružiš. A mislim da sad to prosto više... Meni... Razlače se priče, previše su ali zato su serije bolje više za. A jesu, zato su serije nešto što zapravo ti daje content kakav. Pa da, ali serije su uglavnom self-contained. Mogu da gledam neke serije bez da znam išta o Marvel univerzu. To je isto tačno. Slažem se, ali puno serije su generalno origin stories. Tu se rade origine, da bi mogu ti na filmu da ne moraš da imaš origin story nekog side lika. Jer sem Lokija, sve ostalo je tehnički bilo dobro. Ajde da kažemo, WandaVision nije bila nužno origin story, ali definitivno jeste bila origin story Wanda koju smo vidjeli origin sad. Origin story Scarlet Witch. Da, origin story Scarlet Witch, da. Tako se stvari. Tako da definitivno skoro sve su bile kind, sem What If, i isto tako What If dobijemo drugu sezonu ove godine isto. Da. Tako da, What If dobijemo drugu sezonu, She-Hulk, koji je origin story, to će bude verovatno interesantno. Čekaj, What If je bio prethodne godine, a? Tako je, prošle godine je izašlo avgusta. I'm getting old, I don't know. Da.
I isto tako Guardians of the Galaxy Holiday Special će da bude serija, u stvari to je specijal koji će izađe decembra. A od filmova ove godine imamo još Tora, imamo Black Panthera i onda sledeće godine počinjemo sa Ant-Manom i Wasp. Čekaj, oni sad imaju koliko filmova godišnje? 5? Pa fazon je zbog COVID-a se proširilo. Prošle godine je bilo 4. Da, što smo mnogo laganih, da. Da, prošle godine je bilo 4, Black Widow, Shang-Chi, Eternals i Spider-Man. Ove godine Doctor Strange, Thor, Black Panther, to su 3. Ove godine 3 izlazi film. Ali serije ove godine, u stvari prošle godine su bile 5 serije, računajući Hoga koji je bio pri kraju, a ove godine će da budu isto, će da budu 4 serije sa specijalom. Ali isto tako oni tipa ovo što smo spomenuli na početku, Star Wars dobije svoje serije isto su na Disney Plusu i onda se preklapaju sa tipa obično sad ne, sad će da bude Miss Marvel izlazi 8. juna, isto tako Obi-Wan izlazi 8. juna, tako da će u isto vreme da budu obe serije, ali obično izlazi krajem maja. Šta? Zar Obi-Wan izlazi krajem maja? Ja mislim da ovde mi piše da je Miss Marvel juna, moguće da će samo da se preklopi, da neće u isto vreme. Ne mislim da je u isto vreme, da ne. Iskreno, ja mislim da je u isto vreme zbog Disney Plusa. Ne, ima, definitivno se preklapaju, nisu se, do sad se nikad nisu preklapaju. Da, 27. maja izlazi prva epizoda Obi-Wana, a ovo izlazi, sećam da ima prva epizoda, Miss Marvel. Ona izlazi 8. juna, tako da će da izlaze, samo će da nelju dana ranije bukvalno krene ovo pivo. Tako da će u isto vreme da izlaze i Marvel i Star Wars. Da, to je nešto što će se dešavati, to je prvi put da se pripada. U svakom slučaju biće priča koliko hoćeš još i kontenta. Da, apsolutno. Radit ćemo još specijala. svakako šta znači šta nam je još na horizontu imamo, trebalo bi i ovaj mesec da izađe, evo ovde na ekranu pored Rikija ovo Harley Quinn treća sezona, tvoja drugarica Harley Quinn, definitivno preporučujem da gledate prve dve sezone Harley Quinn jer je mnogo dobra. Nešto što DC nije imao do sad, imali su animirane stvari, ali ne na ovaj način. Imaju humor, da. Je mnogo dobar i jeste gori, ali gori je zbog humora i stvarno je, nije horor, nego je stvarno zabavno. Mislim, meni je lično najbolje predstavljanje Harley Quinn u svim medijima. Isto, sada, da, najbolja Harley Quinn. Kao i apsolutno svih vilona koji su se tu našli, znači jedna jako dobra, jedan jako dobar take na sve, pogotovo tipa Bane i ne znam, čak i Scarecrow je baš stvarno su jedan jako King Shark, najbolji King Shark. Clayface i King Shark su najbolje predstavljeni u njih live action. još jedna serija samo sa njih dvojicom. Da, bukvalno buddy cop. Ovo samo, ne, i Hayley koliko je super kao Harley Quinn. Znam da su ljudi bili mnogo skeptični na početku, ne znam, meni se to padanje. Znači, od mene, ja sam bio nesiguran kako će to izgleda, ali glasovno je sjajno, sjajno je da je glas, a i humor je, ovo što si sam rekao, baš dobro. Znači svaka epizoda mi je baš bila jako zabavna, jako urnebesna. Ne, ako nastave kako su sa ovom trećem sezonom, ako nastave kako su krenuli prve dve, siguran sam da će održati kvalitet na visokom nivou. Jer da, su i kad smo kod Hayley, preporučujem Flight Attendant, sad ima drugu sezonu, tako da preporučujem da bacite pogled na to. Apsolutno je nevezano za superheroje i animacije, ali dobra serija. Dobar segue. Da. Ne preporuki sa Harley Quinn. Izvinite, gledam nešto, čekaj, novi Doctor Who je onaj crnac iz Sex Education. What? Ne znam koliko pratite Doctor Who. Ne pratim Doctor Who. Ja sam prestao gledam sa posljednjim Too Woke For Me, Even Though I'm Woke series, jer ono je bilo previše in your face. Da, novi Doctor Who je ovaj lik. On je mnogo mlad, nikad nije bio toliko mlad Doctor Who. A da, jeste stvarno. Interesantno.
Nisam, mislim, Sex Ed super serija isto. Lekuti Katva se zove čovjek. Da. Nisam, al... nisam. Ne, ta... bukvalno pre sat vremena. Pa da, evo 20. Da, ono, čuli ste ovde prvo. Ali, da, ja sam gledam Doktor Who, bukvalno kad su posljednjih doktora pustili, jer nije mi uopšte bilo to to. Znači, mislim, kad je otišao ovaj, kako se zove... A... David Tennant je bio... Da, sorry, David Tennant je bio ovaj stariji. Pričam o režiseru, kako se zove. Režiser kad je otišao. Ne znam, znam na kog misliš, ono mogu se... Google. Posle Davida Tennanta Doctor Who više nije Doctor Who, tako da... Ne, meni se iskreno sviđa i Matt Smith i čak i Capaldi mi se sviđa. Capaldi. Hm. Ali kada je otišao, sad ću da ga nađem. Matt Stevens? Nije. Čekaj. Je li ima ovde kao svi režiseri? Pošto je bilo toliko režisera. Da, bili su. Ne mogu da setim kako je. Moffat, jel da, da, Steven Moffat, jeste. Da. Kad je Moffat završio svoju sagu i svoju priču, Doktor Who je otišao baš u loše. Let's say. No, dobro. Mislim, Doktor Who je ono kult klasik koji je od baš dugo. Mislim, svakako imao je svoj ups and downs gde god. Speaking of interstellar stuff, Obi-Wan, are you guys excited? Ja sam gledao trailer. Ja iskreno za Star Wars nemam više energiju. Gledam ga, ali... Bukvalno, ali dobro, volim Ivana McGregora, tako da... Da, mislim, Boba je bio malo... all over the place. Mandalorian sezona 2.5 je bilo malo all over the place. Mislim, Mandalorian je okej, okay, ja volim Mandalorian, a Boba mi je bio... dobar mi je bio deo sa flashbackovima, gde je onako bilo više uzemljena priča, manje mi je bilo interesantno kad su ušli Rainbow Riders, ali ovo, vidjet ćemo za Obi-Wan, to je taj period koji je nama ono, milenije, I guess, tako da... Dobra je stvar što se do ove, Ewan McGregor i Hayden Christensen vraćaju, mislim, s ovoj stvarno imaju jako dobru hemiju u prequel trilogiji, to je, ovaj, to je svakako plus i mislim da je ovo super za njega da se posle toliki godine vrati, jer je stvarno fan favorite i potpuno, ovaj, je jasno zašto čovjek je sjajan glumac i mislim da je Obi-Wan potpuno definisao. I sviđa mi se, ja mislim da u filmovim i serijama nismo videli toliko ove inkvizitore. Da, nismo uopšte znao. Nismo ih, jer oni su nešto što forsiraju u igricama i u ovo Expanded Universe, a koje nismo do sad videli na ekranu. Rebels su ovi nedovoljno, da, nisu bili dovoljno zastupljeni. Da, bili su u animiranim stvarima, ali nisu bili u ceo taj period, ceo njihov i u igricama i u Rebels se pojavljaju i u... Mislim da u Clone Warsu možda se... Ne, nije u Clone Warsu, to je posto. Nisam u Clone Warsu, da, ali jesu biti ali... da treba da se pojave, da. Ove, da se malo vidi. I stvarno bih volao da bude... Mislim, meni je i dalje jako krivo što taj Clone Wars... Eto, sad smo nema Soku, recimo, u ovom... Mandalorianu. Kurat, tako čisto da dobije svoju seriju. Ma naravno, yes. Ovo da vidim da neko uzme stvarno taj Clone Wars malo, možda čak i napravi neku adaptaciju na nekom live action. Pa dobro, animirano je dobro, animirano je realno dobro. Animirano je odlično i to je jedan od mojih omiljenih delova Star Warsa. Mislim da je mnogo upotpunjuje priču između druge i treće epizode. Ovo, apropo ove cele priče koje smo malo pripričali o Marvelovim serijama, mislim da ljudi koji nisu gledali Clone Wars, a gledali su prequels, da mnogo propuštaju s tim, jer je tu jedan ogroman character development i Anakina i Obi-Wana i svih drugih likova i onda je sve mnogo smislenije kad gledaš treću epizodu nakon druge. Ne opravdavam mnoge stvari loše koje su desile u prequel trilogiji, naravno, ali mislim da su sa Clone Warsom... Retroaktivno su sredili malo. No, pa ne malo, Boga mi, snedili su dosta. Jer je dovoljno bilo vremena da ti te likove onda da pokažeš taj, jer Anakinova priča je najbitnija priča u celom Star Warsu, mislim, ako ništa drugo, to je The Chosen One pat i njegov pat.
I onda, ako gledaš samo film, onda ti odjednom jebote pa šta se njemu desilo, znaš. A onda gledaš Clone Wars, onda ti mnogo bude jasnije da to nije bio momentalan trenutak, nego je to bio proces koji je dugo trajao. Tako da... Yes, yes. Tako da, eto. Preporuka da, mislim preporuka Bože, da, preporuka da gledaju Clone Wars, a nadam se da će Obi-Wan serija biti dobra. I imaju dobro glumci, imaju dobru osnovu, sad šta će s njim da urade, vidjet će. Bojim se da će opet biti prekratka serija, kao što su i sve ove druge. Disneyeve. Vidjet ćemo. Pa da, mislim da ne sviđa mi se ovaj trend da imaju 6 epizoda. To mi se uopšte ne sviđa, jer mislim da nema... Serija nije film, a oni prave ko film. Oni naprave film i onda i seckaju. I to mi se ne sviđa, jer ja volim serijama da imam vreme da ono, razviju se likove lepo. Ma naravno. I onda imaju zbrzano neke stvari nepovezane, čisto da bi dogurali do nekih stvari i onda ubacuju random tipa fucking Rainbow Riders u Boba Fettu i tako te stvari. Tako da, ne znam, nekako 6 epizoda u seriji ne sviđa mi se. Samo je za Lokija funkcionisalo, za sve ostalo mi ne funkcioniše. Ali Lokija funkcionisalo zato što si znao Lokija. Mislim, upoznat si se Lokija, mi ne mora da imaš 3 epizode koje su ko je ovaj lik i daj da ti objasnim ko je ovaj lik. Svakako, imali smo puno stvari da pričamo, pričali smo sve, ne znam da li imate još nešto da spomenete, ili ćemo završiti. Ne. Imali smo baš skoro puno. Skoro 4 sata ovaj live, tako skoro da. Skoro 4 sata, da. Ne vjerujem da nas niko više sluša ovde, ali... Ima koji su izdržali do sata, svaka čast. Da, zato će da bude u segmentima. Tako da, dobro, to je to što se tiče nas. Ovo multiverzum se zatvara trenutno. Ali možda ćemo se vratiti u nekoj drugoj multiverzalnoj dimenziji, sure, da. Što se tiče nas, možete da Riznicu nađete na Facebooku i na Instagramu, gde postavljamo kada izađe nove epizode. Ovo će da bude segmentirano od delove, tako da ovo možete da odete do segmenta koji vas zanima ako gledate ovaj zadnji segment sad. Prošli smo kroz animacije, kroz multiverzum, kroz Moon Knighta, Batmana i na kraju smo časkali o različitim stvarima. Znači, na YouTube-u možete da vidite te segmente, isto tako ostatak podcasta i emisije koje je ovo, uskoro neke nove emisije. Što se tiče podcasta, možete da nas nađete na svim audio platformama gde slušate audio podcaste. Kao i uvek ću da kažem, mi imamo Twitter, ali ga ne koristimo, ali zapratite nas na Twitteru svakako. To je to, ali imate još nešto da kažete vas dvojica, za kraj. Kao i uvijek bilo zadovoljstvo diskutovati sa Pepijem, Čovetom, sa tobom. Da, hvala što ste došli. Gledajte Moon Knighta. Svega ovoga Moon Knight obavez. Pa i Batmana. Završili smo sa onim zaključkom, gledajte Arcane, ne igrajte igru, hoćemo neki zaključak da napravimo na osnovu današnje epizode. Gledajte Moon Knight, nego gledajte Doctor Strange, možda nešto tako. Svi univerzumi su postali previše komplikovani sami za sebe i ne možeš, ako hoćeš da pratiš sve, mora da pratiš sve i da gledaš sve, ali nažalost kvalitetu pada svakim filmom. Dobro, Spider-Man i dalje najbolji Marvel film koji je izašao ove godine. Naravno. By a long shot. Mislim da je to, u stvari tehnički prošle godine izašao. Tako da, Spider-Man i dalje... Spider-Man i dalje je najbolji film post-COVID. Shang-Chi je blizu, ali Spider-Man i dalje bolji. Jeste. I to je dokaz da možda napraviš spektakl i da on bude dobar. Jer ovo jeste bio spektakl. Znači, na nivou multiversa treba da bude još veći spektakl od njega, jer to bio neki nečin setup.
Ali eto, to je recept kako se napravi film u kome imaš mnogo likova, u kome se svašta dešava i koji i dalje može da bude dobro pejstvan i da bude kvalitetno urađen. Tako da, ta priča da to ne može da se uradi nije tačno. Eto, postoji primer. I vrlo je u skorijem sećanju se, se nalazi. Da, dobro, to je to od nas. Hvala ljudi što ste došli. I do sledećeg viđenja. Pozdrav! Ćao!